Poštovane kolege, dobar dan i dobrodošli na konferenciju za medije posvećenu prvenstvenoj utakmici Napredak Mladost Lučani, koja se igra sutra od 20 časova konačno na našem stadionu. Dakle, fudbal se vraća pod Bogdalu i za početak jedno obaveštenje za sve navijače koji su kupili sezonske ulaznice, još uvek ih nisu preuzeli, da to sutra mogu da učine na glavnoj blagajni na stadionu pred početak utakmice sa Lučancima. O predstojećem duelu danas razgovaramo sa šefom stručnog štaba Goranom Stevanovićem i fudbalerom Mihajlom Petkovićem. Za početak reč ima šef struke. Šefe, izvolite. Dobar dan svima, veliki pozdrav. Pa ništa, evo, za ovo smo se spremali dugo za ovaj susret sa našim navijačima, pre svega na našem stadionu, da pokažemo to što možemo i mislim da su i do sad naši navijači bili zadovoljni što smo mi pružili u sve naše probleme i sve ono što nas je pratilo, da kažem, svih ovih kola u prvenstvu, tako da sad očekujemo da pred našim navijačima damo onaj svoj, da kažem, definitivno potpis, svoj maksimum o svemu ono što sam pričao i ovim ekipi, koju izuzetno poštujem i cenim i znam o kakvim igračima pričam i sutra je moment da se i oni predstave, odnosno svi zajedno, ali pogotovo igrači se predstave svojoj publici, tako da kažem, i da se poistovete sa tim vrednostima koje ovaj kraj uopšte nosi, a to je strast, to je emocija, jer kruševačka publika je vrlo fudbalski pismena, možda jedna od najpismenijih u Srbiji, tako da oni ako osete tu strast, ako osete emociju igrača, bit će podrška i tu teško može koja ekipa da odoli. Tako da mislim da ćemo u tom pravcu ispremati utakmicu sa puno emocije, sa puno strasti, sa puno ljubavi prema i klubu i navijačima i, da kažem, taktički ovo sve drugo što prati jednu pripremu utakmice, to normalno sve ćemo odraditi na vrhunskom nivou i kažem, očekujemo dobru predstavu, jer Mladost Lučani su zaista jedna dobra ekipa, tvrda ekipa, nezgodna. Znate i sami da je dosta defanzivno, da brze tranzicije i nisu džabe na tom mestu na tabeli na kome su. Ulazimo, kažem, ponovo sa puno respekta i poštovanja prema njima, ali svesni smo i svojih kvaliteta i da igramo pred svojom publikom i nadam se da ćemo uz jednu dobru igru, jednim zalaganjem, da damo sve od sebe, uspeti da napravimo jedan dobar rezultat. Hvala. Čućemo sada i Mihajla Petkovića. Stigao je letos u našem klubu, vratio se u Zavičaj i svakako će biti jedan od onih koji će imati posebnu podršku sa tribina. Verujem da će to biti i inspirativno da se zatrese mreža jednog od u ovom trenutku svakako najboljih golmana u Superligi. Iskusni Saša Stamenković čuva gol Lučanske Mladosti, branio je svoje vremeno u Napretku, znao često pod Bogdalom da bude igrač utakmice u dresu protivničke ekipe. Motivišeš? Naravno, imamo motivaciju. S obzirom da znamo u kakvom naletu je ekipa Mladosti, ali dolaze kod nas kući, znamo mi naše kvalitete, daćemo sve od sebe pre našom publikom, očekamo da će biti dobro popunjeno stadiona, daćemo sve od sebe, igramo kako šef traže od nas, spremamo utakmicu i nadamo se pobedi. Hvala puno. Pa ja moram da kažem što je evidentno od nas u ovim utakmicama, niko nije nadigrao, niko nije bio bolji, niko nije, da kažem, nešto drastično, velika razlika je bila na terenu. Zaista smo u svakoj utakmici ušli maksimalno koncentrisani i dali svoj maksimum i uspeli smo gledati OFK Beograd koji je pobedio Partizan, s nama se namučio i da nije bilo tog prokletog vara, verovatno bi i tu poentirali. Tako da, pa, Radnički Niš, ne znam šta se, te utakmice koje su malo, da kažem, bile u najmanju ruku diskutabilne, ali ponavljam, i na Marakani mi smo se spremali i žao mi je što neke situacije nismo iskoristili, jer smo tako spremili utakmice, da kažem, tako tu mi je svedok kako smo ispremali i tu su se baš tako i dešavale te šanse. Čak vidim i juče, recimo, na Ligi šampiona utakmice, kako je Benfica davala golove, iz kakvih akcija, mi smo bukvalno tako spremali, sada ne ulazimo u detalje, ali to je. Tako da, hoću da kažem da ulazimo maksimum taktički spremni u svaku utakmicu. Tako ćemo i sutra sigurno ući, znamo, normalno, svaka ekipa ima i dobre i loše strane, ima svoje vrline i mane. Tako da trudit ćemo se i sutra da istaknemo svoje vrline i da mane saknemo svoje, a da istaknemo i mane naših protivnika, koje su takođe evidentne u tim situacijama. Lučani su takođe odigrali jednu dobru utakmicu na Marakani, izvukli bod protiv Crvene zvezde, što ponovo podiže na njihovu vrednost. Ali kažem, mi igramo specifičan fudbal,
koji se najavljuje od prvog kola, ono, čuje rečenica, to sad malo ponavlja, dođite i vidite. Dođite i vidite jednu ekipu koja će da da sve o sebe, koja će da iscedi svaku kap znoja na dresove i koja, vidjet ćemo posle kakav rezultat bude, ali sam siguran da ova publika, koju non stop hvalim, jer zaista to sam govorio i kad sam bio u Partizanu, da je ovde vrlo teško gostovanje i da je publika zna da nagradi aplauzom i kad izgubi ekipa, da se od sebe kad pobedi, kad ne da se od sebe ume da, i da zviždi. Tako da mislim da su prepoznali, da se svi vi zajedno ovde i publika i naši navijači, jakuzi, tako, prepoznali to i ono naše gostovanje u Panču gde su bili da nas podrže. Tako da uzdam se puno u tu razmenu emocije, energije terena i publike. Zato što znamo kako se igrači rade, koliko su emotivni. Oni na treningu ne vole da izgube. Veliko, neki put, znaju oni, neki put produžim 5-6 minuta trening, jer neću da prekinem, toliko se zakuva, toliko je to dobro, tako da sam siguran da će sutra biti, što se tiče sa strane igrača, sve to maksimalno dato, maksimalno korektno. Sad kažem, treba malo u fudbalu i sreće imati, treba dati gol da je Mali Petko dao gol 1-0 na Marakani, pitanje kako bi to sve izgledalo. Možda je bilo 5-1, ne kažem ništa, ali sigurno da otežavalo bi okolnost. I mi smo svugdje imali šanse i svugdje smo strpljivo igrali, imali svoju fizionomiju, nismo gubili, što je jako bitno, da vidite, mi kad gubimo, kad dobijemo, kad je teška utakmica, Isport i Spartak, mi ne gubimo fizionomiju igre i to je ono što u ovom trenutku mnogo znači. Ja bih ovom priliku iskoristio da kažem da eto, žao mi je što nismo pominjali tu recimo i Bastajić koji je povređen, tu nedostaje nam puno, pa i dva golmana, Savić koji je branio zaista nekoliko kola jako dobro, Preković takođe bez dva golmana, Ignjatović koji je možda i u najboljoj formi, eto, dobio crveni karton, tako da i to u neku ruku otežava nam neke situacije, ali vidite, kogod dođe sledeći, recimo Mali Balović je ostao sjajan utjen na Marakani, jedna je velika perspektiva srpskog futbala uopšte, to sam siguran u to. Tako da, jednostavno, bi ovaj kraj i ovo sve i ovaj klub, koji ima svoju ogromnu vrednost, svoje korene, svoju tradiciju i to treba poštovati i sigurno će te igrače sutra dobro znati ovaj dres. Hvala. Dakle,